Kakvi su ovo, ljudi moji, ogromni blokovi u Minecraftu? Pogledajte koliki smo mi, a pogledajte ove blokove iza nas. Jel vidiš ti ovo, šore čoveče? Pa vidi buraz moj, ima ih 1, 2, ima ih 10. No joo, ima ih previše, nije ni bitno. Uglavnom, ljudi moji, dobrodošli svi. Danas ćemo Šone i ja da pristanemo na jedan brutalan i jako težak challenge, a to jest da prođemo, to jest da pokušamo proći kroz svaki ovaj ogroman Minecraft blok. Aj ti unutra da pokažeš ljudima šta se nalazi. Znači, pazi, ovo im padne, vidiš li ti ovo razmo? Joj, ovo su znači neki parkurovi, ne, nešto jesti, parkurovi, ovo će biti ovo, zeznuto. Ono, slušaj, ba, slušaj, šta će biti zeznuto? To će možda za tebe, pošto sam ja doktor, za mene neće biti zeznuto, jel tako, tako je. Uglavnom, ljudi moji, vi opalite like, ako mislite da će Impe i Šone prijeći ovo. Znači, idemo, 20.000 lajkova na ovoj epizodi. A šta je ovo ponovo? E, a, ovo znači da ponovo lajkujete ovaj video, zato što niste. Da, Šone, ovo je da umremo. Aha, znači, mislim da je vrijeme da počnemo, da ništa ne smaramo, hajde konju, jedan ti znaš da smo mi najbolji što se ovog tiče. Ja ću prije tebe. Misliš? Evo, ja već prešao ovaj prvi level. Opala! Ja neću prije do zori Impe. Da vidimo, padaš, sad! E, tu ćeš 100% pasti. Ko će pasti? Konja neće da padne, ništa. Uglavnom ovako... Impe, pao sam! Ajde dok ti ne dođeš, ja ću objasniti ljudima o čemu se radi. Pošto ovdje nema checkpointa, mi moramo manuelno da pravimo checkpointa. Znači uvijek kada ovako pređemo level, kucamo kosa crta spawn point. I to je to, znači napravljen checkpoint. Tako da kucaj i ti, Šone. I mislim da je vrijeme da idemo dalje. Ok, ne iskucu, vidiš da ste sad kucu. Znači, polako samo. O, imaju neki nevidljivi blokovi. Ajde, Impe, ne boj se, alo. Šone, kuc sad. Aj, vidi. E, to, ajde, otvori, moraš u zraku otvoriti ono tam. Misliš? Ajde, ne misliš, znam. Ne! E, pa što zatvorio? Pa slučajno. O, to je ja uspio. Ja sad ne mogu gore vrat, moram tražiti ovo dugme ponovo. Evo ga, bam, to je to. E, jesu, ovo je nemoguće. Što je nemoguće? Dobar, moguće, moguće. Ja sam. Ma kako nemoguće, ovo je lagano skroz. Ne! Pa što se retardira, najme reći. Pa mislim da ti pomogne. Ali baš ti mi pomogu. Ništa, sad idemo ovamo, hopa. Dobro je sad. Baš ti mi pomogu, ne daj ti Bože nikom. Šta je ovo? Šta je Impe? Nemam pojma za... Šta je bolan skačan? Aha, skonto sam. Šta skonto? Sad je ovdje zeznuto. O, o, dobro je, dobro je, dobro je, živi smo. Dobro je, dobro je. Šone? Ne, Impe. Ne, bura. Čekaj da kucam spawn point. Evo ga, kucao sam. Ali čekaj sam da vidim. Aj, a konta može se proći jednostavno, ali ne može. Uglavnom idemo dalje, kakav je ovo level, ja pojma nemam, ali nije ni bitno, znači nešto je pješčano u pitanju. Moramo se ovdje popjeti. Jao, jebote, pješčano, Impe, ja sam poginu. Što si poginu? Op! Ja mislim, pao sam. I ja sam pao, aj, ovdje ne moramo bar pritiskati ovo ponovo, idemo dalje, joo. Jao, pa ja ću morat, znači, kako je krijemo, ja ću i to morat. Opa! Pa lako, a nemoj da me guraš, slone jedan majmunski. Ljudi moji, dugo Šone i ja nismo igrali nikakav parkur, tako da napišite nam dolu komentar da li vam se ovo sviđa i da li želite ovo češće da snimamo. Ako želite, mi ćemo snimati. Šone, pa šta je ovo? Impe, ne znam buraz, ja sam, ne mogu sad više, ne mogu pričati, vidiš da sam skoncentrisan. Joj, ako sljedeći put padnem, sam ću sebe ubiti. Hajde. E, ja sebe ubijam, da ti kažem. Evo ja ubijam, da vratim sebi srca. Okej, idemo dalje, ajde polako sam. E, sad friz, dosta više, nema više zezanja, nema više, pusti, ja sam ovo zezalo. Nisam ni krenuo, ja pao čovječe, ajde. Ne bojte, pesim, ovo je nemoguće. Moguće, šta je nego moguće, vidu ovdje, ovak se udaljiš. Ajde, bogat pati. Idemo, tri, četiri, sad, opa, to je to, ba znam Impe ovo igre. Bogat friz. To, Impe legenda, opa. Tu. E, to kralju. Ja ne mogu da vjerim. Pa što sam ovdje usporio, pa de hajde Impe možda. Joj, pa de ja JT Impe. Ja ne mogu vjerovat šta je ovo. Ovako lagan level mi pada. Šta mi rekli, znamo ovo. Vidje ovo malo Impe. Pa znamo, bila mi se šalimo, mi to nećemo za kamer. Sad, evo, ako sad ne pređem, ljudi moj, ja odustajem. Ja brišem Minecraft. Stanimo se. Ovo se ne važi, nisam nek... Sačka, nisam... Da, ja ne mogu vjerovat. Evo ga, hopa. Hopa, to je to, idemo sad ovamo. Hop, to je Impe legenda, idemo sad. Hopa, ovdje, hop, super, idemo dalje ljudi moji, znači sad moram ovdje nekako skočiti. Hop, Impe, ovo ne možeš. Prešao Šone ja. Bogat prešao, ja ne mogu prijeći. Impe.
ljudi moji, pa šta se dešava? Zašto ne mogu ovo da pređem? Koji je ovo level? Je li ovo treći? Aj, treći level, što ne, mi ne možemo prijeći, ali moguće. Evo mene, ja sam ponovo ovdje došao, tako da... Ja ne znam kako sam ovo uspio. Čekaj. Hop, dobar, idemo dalje. Hajde sad ti. Ne bol te. Dude, gotov sam. Ja sam prešao, Šone. Kucaj pa spawn point. Evo ga, to je to. Odlično. Šone, ja tebe čekam gore. Ne čekam te, boli me briga za. Vidi ovako, Šone. Bitno je da jedan od nas pređe, tako da sad si i ti donekle prešao jer sam ja kucao spawn point. Ali ajde da vidimo hoćeš li preći. Ajde da vidimo. Konja jednog. Evo vidiš, bitno je da si ti tu. Hajde sad tam. Jel moguće? Hajde sad tam, hajde. Dobar. Hop. Dobar, šta je ovo? Evo ovaj lagan level, jel tako? Hop! Aj joj, kako ovo šan? Aj joj! Hop! Pa ovo nema šans. Ovo bukvalno nema šanse, čovječe, jedno srce mi ostalo. Pa kako ćemo ovo preći? Hajd tam! Ne znam, za ovo je nemoguće. Hop! Dobar. Jel moguće da je toliko nemoguće? Moguće. Hop! Evo! Pa sekunda je falila, trebao sam shift pricnuti, sad ja znam. Ništa, idemo ponovo Šone, idemo ponovo, mislim da znam kako ovo prijeći. E, alo, hajde, nemoj se... Dobro je. Ja sam pao, pa ja ću da se ropnem ljudi moji. Ne mogu, uvijek sam se nervirao kod ovih parkurova. Hajmo sad, hop. Kako, nikako, ne može ljudi moji. Vidi ga, prešao. Pa kako? Pa nemaš na mene sine slu... Opa, to je to impe, ja prešao u parkour. Gotovo. Pa ne mogu da vjerujem. Lagano. Pa kako si prešao? E, bitno je da si ti prešao, evo ja ću još jednom da pokušam. Hop! Evo mene šlo neko od tebe, evo nama sljedećeg levela, pa opet merdevine, pa jel mene neko zazašao, ne pa šta? Ovo je lagano impe, ajde. A lagani je od onog stupa, vidio. Jes. Evo molim, hashtag impe papak. Nemoj, halo, vidi konju dan, smir se sam polako, znači idemo ovdje, Da ti vratim, nemoj me gledat tako. Hajde dobro, trči sad. Je put. Evo ga. Pa šta, ajoj, Šone, aj probaj da vidim možeš. Opa, možeš, svaka čast, idemo, sad impe na redu, dobro, polako samo, sad ovdje, hop, odlično. Ma, prešao im. Nis prešao, nemoj da lažeš, vidio sam te, kako ne mogu ovdje da skočim, jel moguće, joj, ja ću da se roknem, hajde sad, 3, 4, hop, dobar, hop, pa ovo je lagano, Šone, jel moguće da smo mi toliki botov, ma kako pade, gledaj šta radi, hop, pa to je to, hop, ajoj, kako ću sad. Hop, i pade. Ajoj, kako ću sad. Hop, i pade. Nemoj iznervirati, pe lagano, jesi sam rekao. Polako, samo hajmo lagano. Ljudi moji, došao sam ovdje, dobro je da vidiš one te iza mene. Skači bogati. Dobar. Čekaj da im samo gdje sad. Ajoj. Prešao, spawn point. Isto pao. Idemo dalje ljudi moji, kud, kako ću sad, šta da radim? Skači dole. Nije dole. Jezbala. Nije, evo ovdje su nevidljivi blokovi. E, dobro, ovdje se treba skočiti. Hajde gore, hajde. To je to, sad ovamo, sad... Ajoj, ovo je pa jednostavno, Šone, ovu. Pa jel moguće da je ovoliko jednostavno? Alo. Što radiš? Evo ja, prešao. E, konja. Vidj, stvarno, čituje čovjek, hajde nekas. Prešao, nisam čituo. Evo, prešao sam i ovo, ovo je jednostavno, idemo spawn point, super. E, jesi ti malo zeznuo, a? O, impe, zeznuo sam se debelo. Ubi se, ajde. Ajde, bar ti jednostavno ono. Znači, ljudi moji, gdje treba sad uopšte? Ajoj, treba ovdje pa gore. Hajmo. Ovo impe nije gore, nego dole. Hopa! Evo ga, to je to. Zna impe šta ti je. Op! Impe je sudo checkpoint boga. Jesam, ništa se ne brinu. Vraćaj se na to. Čekaj, gdje je ono da se ubijem? Evo ga, to je to. Idemo, ljudi moji, znači. Ubio sam impe. Gdje si ti? Ti se izgleda tamo ostao, aj nekad, šta ću ti ja, idemo znači ljudi moji. Ovdje, hopa. Oj ljudi moji, pa neće, pa šta je ovo, idemo sad, ajde skači. Vidi ga Šone, prešao, sad trebam ja da pređem, pa kako ću Šone sad skočit, ha? Sam se zalet fino, možeš ti to. Aj, možda biš trebao Šone na dole, znala je slime da skočim, a šta misliš? Jer nema šanse ovoj predaloku, 1, 2, 3, 4, 5 blokova.
Naslajem i uskočiš vam, pa kako sam ja uskočio? Neću, hoću ja ovo da pređem, tako da gledaj sad, hop, idemo ovdje, i ovdje, i eto ga. A, ovaj checkpoint, ali ne radi ovaj checkpoint, moramo mi da kucamo spawn point. Okej, okay, super, ajmo dalje, gdje sad, šta sad? Dobro. Evo ga neke gdive. Joj, ovo je bar jednostavno. Gdje mnogo nerviranja. A šta sad? E šta sad? Evo ovdje. Gdje? Gdje se odšu? Na gljivu. Gdje su uspio skočiti? Gdje sam? Evo ga i ja sam. Pa jel to to? Jebote, pep od nas mogu. Jel moguće? Ja ne mogu lijepo. Dobro, aj, dobro je. Kako se ovdje skočio? Šona, kako se ovdje skočio? Ide ovo, moram se odmah ubiti. Aj, nisam kucao spawn point, aj, nema veze. Nema veze, bar mogu ovako odmah ovdje sada skočit i prođem. Znam se ovdje ima sad neki zid, ne može se. Može se, dobro. Evo ga, skočio sam. Opet nisam kucao spawn point, nema veze. Hajde, skoči. O, jebote, fes. Ti izbudala od čovjeka. Vidi! Ne može. Pa kako sam ja sad pao? Ljudi moji, ja pojma nemam kako sam ja sad pao, ali hajde, nema veze, idemo. Kako sam ovo prešao, ubijem? Pa, sam skočiš ovako, jednostavno. Sad ovdje? Stan, Šone. Može li se skočiti? Opa! Evo ga, tu je. Eh, sad ću ja ovdje da skočim, samo da ja vidim kako i gdje. Jebote. Ne može tako, Šone, a ne može ni ovako. Hajde, hajde, skač, skač. Hop, ovdje, ovdje. I sad idemo. Odavde mora. Pa gdje se makni, halo, ajde da vidimo što, ajde da vidimo što će uspjet, ajde, da Bog da sad pao, ajde. Ko da Bog da pao? Sad dole pao. Tako ti treba, majmune, majmune si, uglavnom ljudi moji, ovdje ćemo da završimo ovu epizodu, vama ako se ovo sviđa, ako želite još ovog nerviranja, opalte taj like i mi ćemo snimiti, ako ne bude 20.000 lajkova, ma nema šanse čovječe, ma joj, znervirao sam se ko konj, ljudi moji, hajde, čao.